Prime? Prime! Specijalni agente Fowleru, čemu dugujemo zadovoljstvo? Šta misliš? Decepticonima? Oterao sam ih nekako uz žestoku paljbu, ali ipak su uspeli da me obore s neba. Opet! Pokušali su da mi na brzinu otmu Dingusa. Dingu šta? Dinamički sistem nuklearnih generatora, alias Dingus. To je prototip izvora energije koji nosim do obale na testiranje. Heš, to nema smisla. Što bi se Starscream petljao s tako primitivnom tehnologijom? Valjda da bi napravio veliko, moćno, primitivno oružje za masovno uništenje. Da mu se istopi reaktor, bile bi ozračene i ova i četiri susedne države. Je li agent Fowler rekao u kojoj državi je sada? Sedim kao klada, Prime. Treba da pokrenete taj most i pošaljete Dingusa na odredište pre nego što se Decepticoni vrate. Bojim se da slanje tako opasne naprave preko zemaljskog mosta ne dolazi u obzir. Ako bi se nešto loše desilo tokom prenosa, radijacija o kojoj ti pričaš mogla bi da se raširi preko vrtloga i tako ugrozi svih 50 država. I šire. Imaš neku bolju ideju? Nema potrebe, agente Fowleru. Ja ću da se pobrnem za vožnju. Biće ovo dug put. Autoboti, idemo! Locirali smo vaše koordinate, Optimuse. Ako ne bude nekih problema, trebalo bi da stignete do mesta isporuke do sumraka. Miči se, dekice! Agente Fowleru, zar mora baš tako? Nemoj mi reći da si ti od onih odgovornih vozača. Vrše transport u nenaoružanom civilnom kamionu. Pošaljite kopterne jedinice. Znaš, izvukao si me iz nevolje, Prime. Drago mi je što sam od koristi. Naravno, pomoć mi ne bi trebala da ste vi i Konovi nastavili da se makljate u svom delu galaksije. Hoćeš da kažeš da na vašem svetu nije bilo zla dok mi nismo došli? Bilo je i drugačijih zla. Da pustimo radio, rekao bih da si ti za neki nešvilski zvuk, jel da? To je taj, on koji me je oborio. Koji je to? Lingnat? Dingbet? Sky Guy? Gledaj u retrovizore. Osjećam se nekako sputano, pošto ne mogu da koristim pesnice, šefe. Ostani u režimu za vožnju osim ako je apsolutno neophodno. Ceo Decepticonski tim. Šta? Ne hvatam signale. Mora da koriste neku tehnologiju za skrivanje. Zaustavi se! Nadrljao sam sad.
Naši napadači nisu Deceptikoni, oni su ljudi. Ljudi? Pa molim vas, da napadnu autobote, ima da ih pregaze. Gospodo, zaustavite im motore. Ko su ovi tipovi? Autoboti, ne otkrivajte se. I primenite minimalnu silu. Samo ih razoružajte. Vozači nisu civili. Treba mi malo vazduha. Prime, pazi s desna! Zanima. Nadam se da se bolje staraš o Tinkusu nego o svojim zarobljenicima. Ovde specijalni agent William Fowler. Predstavi se odmah. Ja sam Silas. I što je mnogo važnije za tebe, mi smo Mac. Da ti najavim, poslužit ćemo se vašim uređajem, čak i ako to podrazumeva žrtve. Ma nije valjda. Reci mi, Saj, koja je Dingusova tržišna cena sada? Otkud je ideja da planiramo da ga prodamo, agente Fowleru? Rat se sprema između novog svetskog poretka i najnovijeg. Pobedu će odneti strana naoružana najmodernijom tehnologijom. Dakle, Saj, misliš da Mac ima najžešću opremu? Sigurno nisu civilni vozači. Vidimo se! Agente Fowleru, Silasa treba shvatiti ozbiljno. Megatron je propagirao istu ideologiju pre nego što je Cybertron doveo do velikog rata koji je uništio naš svet. Optimuse, spremi se da pokreneš fazu 2. Idi putem 5 milja južno, do mesta sastanka. Dakle, autobuti su van okrilja svog štaba i nečim su zauzeti. Što znači da neće ni da primete da im se približavamo. Nađite ih i sredite ih! Da, gospodaru Starscream! Stigli smo do cilja. Autoboti, držite se jedni uz druge.
taktička greška. Ostaje samo jedan izlaz. Podrška iz vazduha? Naša ili njihova? Optimuse, imate društvo! Vojska je pucala na jednog od svojih. Gospodine, Dingus! Gospodine, nema znakova radijacije. Dingus se nije istopio. Ne, nije se istopio. Agente Fowleru, ako svi mi želimo da preživimo, bojim se da je neophodno da otkrijemo svoj identitet. Dakle, glasine su istinite. Živa tehnologija je pred nama. Iako verovatno ne zadugo. Ostani tu. Važi. Posle dugog puta, uvek prija da izađeš iz kola, protegneš noge i isprašiš neke nitkove. Specijalni agente Fowleru, imate privilegiju što ste među titanima. Siđite dole, da vas upoznam. U svoje vreme. Ali se ovog trenutka pitam kako je Dingus mogao tek tako da ispari, bez ikakvog traga. Silas je prozreo drugu fazu plana. Razumeo sam. Brajme! Pa da li me čuješ? Brajme! Mekovci će da ukradu Dingusa. Treba nešto da smislimo. Misliš nešto kao fazu 3? Dobro. Hajde, razmislite. Ako ovi iz Meka hoće Dingusa, moraju da se popnu na taj voz. Šta ako mi prvi stignemo? Da vidi malo akcije čovek na čovek, a? Apsolutno ne. Da, to je osuđeno na propast. Alo, Sjedinjene radioaktivne države. Životi su ugroženi. Da, vaši. Hoćete da vas mostom prebacim u zatvoren prostor koji se povrh toga kreće brzinom od 150 na sat? Ne mogu ni da zamislim šta bi sve moglo da se desi. Šok od transfera materije, iskrenuti udovi opekotina na metalu. Dobro, ne ovo posljednje. Svejedno, skoro je nemoguće podesiti koordinate zemaljskog mosta na nešto što se kreće tom brzinom. Da li bi pomoglo ako bi imali koordinate voza? Pa...
Zaustavite ih. Upali smo. Vidim te, Jack. Veza preko mobilnog telefona radi. Rafe, ovi iz Meka se spuštaju na krov. Za oko 20 sekundi stižete do račvanja pruge. Dobro se držite. Šta je bilo? Haker. Bivši haker. Šta? Wow! Pa šta sam vam sve vreme govorio o zemaljskoj tehnologiji? Ha, koliko time dobijemo? 10 sekundi? Ni Raf više ne zna šta će. S plenom. Wow! Vraćate, upravo su razneli šine. Moramo nekako mostom odavde. Vojnici isto. Izgubili smo pristup podacima. Ne mogu da vas vratim bez koordinata. Optimuse, Jack i Miko su u vozu, a Mekovci su uništili šine. Idem ka tamo. Gas do daske. Da probamo da skočimo. Dok juri 150? Da tresneš ili da se topiš, biraj. O, šta nam bi da budemo dobrovoljci? Sljedeći put treba bolje da se snađeš kad nas vadiš iz ovako nečeg. Da, idući put. Možemo da uštedimo nekoliko sekundi ako budemo na samom kraju voza. Miko, ako ništa, barem smo zajedno u ovome. Rafe, ovo je važno. Daj Balkedu moju gitaru. Nemoj još da čitaš testament. Gde je Optimus? Treba da uhvatimo voz. Dobar si posetioče, ali Mek ipak ima prednost domaćeg terena i svakako ćemo da smislimo kako da se borimo ravnopravno. Sve i ako treba da vas otvorimo da vidimo kako vam srce kuca.
Optimuse, jeste li ti i deca povređeni? Netaknuti, Račate. Problemi rešeni. Ali svet u kom živimo je drugačiji nego što smo ranije mislili. Ovo je svet koji ima svoje Deceptikone u ljudskoj koži.